ljudskim odnosima, ne mislim na nekom kolektivnom nivou, jer kolektivno sebe negde smatram uspešnim čovekom, ali to je zapravo težina umetnosti. Mnogi umetnici su umrli, pa tek onda postali poznati. Ja sam zahvalan i nebu i Bogu i u krajnjem slučaju moje kući, što ja i dalje živim i nadam se da ću živeti svoju umetnost. To je velika privilegija. Ali kada se posle nekoliko godina ili meseci ili dana posle emitovanja neko tamo, negde, koga ja ne poznajem, smeje ili plače na ono što smo, ne samo ja, nego svi mi uradili, on se više ne pita ko ima koliko problema, da li imam problem sa telefonskim razgovorima, ovim situacijama, onim situacijama, ovim ljudima, onim ljudima ili bilo ko od nas, on gleda tu seriju. Ta serija je za njega iluzija, ta serija je iluzija neke lepote, nekog života, nekog smisla i to je neki mali svet. Ko stoji iza tog sveta, što kaže jedan moj prijatelj Srđan Ivanović koji igra u ovoj seriji, kaže, a da li mi znamo kako se Šekspir osjećao kad je pisao Romeo i Juliju? Možda je bio tad lud, možda je bio mrzeo žene, možda je mrzeo sebe, možda je teo se ubije. Ali mi danas gledamo to, čitamo to njegovo remek delo. Ja jesam pristalica da etika i estetika idu zajedno, ja jesam pristalica da biografija mora da opravda umetnika i obrnuto, da umetnik mora da opravda biografiju, jer se ja tako lično ponašam, bar u svom životu. Ali iznad svega toga, još jednom ću ponoviti, samo može stajati neka ljubav prema ovom pozivu. Težina je velika, ali ljubav sve pobeđuje. Upravo tako. Kako tebi izgleda ova serija kad je ovako pogledaš kući nedeljom, danas onako kad sedeš kod kuće, kako ti izgleda? Si uradio dobar posao, kako ti izgleda uopšte? Ja moram da priznam da sam zadovoljan. Zadovoljan prvo zato što nemam odnos prema njoj. Čim nemam odnos, znači da je dobro. Ako bi imao odnos, počeo da se kritikujem ili da kritikujem nekog i tako dalje. Ja sam zadovoljan zato što smo dali jednu veliku šansu. Ne samo ljudima, u krajnjem slučaju i vama, glumcima. Ne mislim šansu da se dokažete kao glumci, nego da se dokažete kao likovi koji igrate. Da se dokažete u jednom svetu ljudi. Pritom, ova serija jeste prati tinejdžerski period i tinejdžere, ali ona nije namenjena samo njima. Naprotiv, ona je namenjena jednom čitavoj gledalačkoj svesti. Znači, ona tretira i starije i probleme starijim prema mlađima i mlađim prema starije. To je jedna široka ciljna grupa koja podrazumeva sazrevanje i mladih, i starijih, i najstarijih, i institucionalnih, i neinstitucionalnih, i varenih, i vrlo redovnih okolnosti, jer je ta priča zapravo o ljudima. To je priča o toleranciji, međusobnim odnosima, o diskriminaciji među ljudima, o ljubavi među ljudima i samim tim ona je negde široka metafora sveta oko nas. A kada to dobijete sa ekrana, kada ja nemam odnos prema onome da li sam snimao, to znači da to zvuči i vidi se kao veoma životno. A to je najvažnije od svega. A nije reality show. Nemojte zaboraviti da serija nema jednu psovku u sebi. Da je ona jedna velika stilizacija stvarnosti, tako što reklamira neku bolju stvarnost. Poštovani gledalci, gledajte, dakle, Priđi bliže nedeljom u 17.30. A ono što je takođe vezano za tebe jeste Zaboravljeni umovi Srbije. Dobio si Vukovu nagradu. Nisam ja, cela ekipa. Cela ekipa, naravno, za čini mi se 2008. ili tako nešto. I ona, ja mislim da se u planu i dalje da će se nešto raditi. Da, da, u planu. Sve što je meni zanimljivo za Zaboravljene umove Srbije jeste da u jednom intervju tvom, a to moram da te pitam, jeste, kaže, to je serija bez kompromitovanih glumaca i šta to znači i kako biraš glumca? Što je to teško pitanje. Kako biram ljude, ne samo glumci, glumci su ljudi. Ja ne podnosim estradizaciju ni životne ni profesionalne biografije. Ne podnosim podilaženju malograđanskom sloju estradi, reality konceptu, vulgarizaciji sebe kao ličnosti, vulgarizaciji sebe kao neke upotrebne vrednosti, kao što je to glumac. Još jednom, ono što sam već rekao, etika pre svega, ali estetika uz etiku. I to mislim da je jedino, možda malo komplikovano, ali jedino opravdava odnos prema poslu. Mislim da za svaki posao čovjek mora da voli ono što radi i samim tim, ako čini nešto što ne voli zarad nekog opravdanja, malo sam sumnjičav prema toj ličnosti. Ja biram glumce koji se bore za glumu, za umetnost glume, a ne za neku sopstvenu ličnu egzistenciju. Ta egzistencija može doći kao neka paralela, ali ne kao osnova. Onda su oni zloupotrebili svoju umetnost. To je kao kad bi neki veliki pisac paralelno s time pisao neke porno priče ili
Znate, to je sad glavni tok uspeha u svakom smislu. YouTube je pun estradnih zvezda koji prave neke raznorazne gafove da bi bili estradni. I ta reč me užasava, izgražava i ja bežim od toga ne samo sa sobom, nego u međusobnoj komunikaciji se radi sa ljudima oko sebe. To preporučujem, izvinjam se, ovim mladim ljudima kada budu nastavili život da paze kako se ponašaju, jer će oni svojim primjerima davati primere nekim drugima koji ih možda vole, smatraju ih popularnim ili svojim idolima ili šta već. Znači, gledat ćemo Zaboravljene umove sad. Gledat ćemo, ako Bog da, radit ćemo to tokom ove godine. Da. E, dobro. Ono što me zanima jeste, bio je Oskar, tvoj komentar. Si ga gledao? Bio sam na snimanju kad je bio Oskar. Jel si nešto pogledao možda, kratko? Pa jesam. Pa nije, ali nisam stigao da gledam te filmove, pa mi je teško da pričam. Pa Oskar je jedan fenomen, ali ne umetnički fenomen. To je jedan veliki reality show. Sudeći po mojoj prethodnoj priči, otprilike se naslućuje moje mišljenje. Ja ga konstatujem, cenim ga, ali ne reagujem naročito na prirodu sadržaja kojima je Oskar zapravo namenjen. Više volim neke evropske festivale i više volim onako jednu čistiju umetnost i primarniju umetnost u filmu nego neki spektakularizam koji nekada deluje vrlo, kažem, patetično. Skoro blizu smo kraja emisije. E, sad me zanima jedna stvar, onako ćeš kratko mi kažeš, jeste da je... prosto me zanima, ogroman je posao na jednoj seriji. Ova serija je, kao što sam rekao malo pre, jedna velika serija o 16 epizoda i zaista onako treba puno energije i strpljenja i svega da se završi, da se uradi dobro. Zanima me kako uskladjuš uopšte, znam da imaš jedan slobodan dan u nedelji i zanima me kako uskladjuš svoj privatni život sa radom na seriji. Pošto znam da radiš nešto 24 sata i ako ne radiš, si na telefonu. E, se me zanima kako to izgleda. Vrlo neinteresantno izgleda taj jedan slobodan dan. Ja ne znam, ja imam jedan slobodan dan. Ali šta uradiš za taj slobodan dan? Šta radiš ti? Ponedeljak ti je slobodan dan, šta si... Znam da te ja zovem ponedeljkom, ali obično si nešto zauzeo na telefonima si. Sad mi reci šta... Pa jedva stignem da se vidim sa nekim mojim dragim ljudima. Izvinjavam se njima na svom životu. Šta da radim? Mislim, to... Znači, nema privatnog života. Pa ima ga, ali u mrvicama, tačkasto raspoređenom i sa velikom tolerancijom onih drugih strana koji me prosto žele u njihovim životima i ja njih u svom. I to je prosto danak koji uzima umetnost. Umetnost je život. Upravo tako, a ja ti želim da za nekih mjesec dana, pošto se serija još snima, imaš puno slobodnog vremena i da uživaš u životu. Ne baš previše. Ne baš previše. Dosta ti jedno mjesec dana. Da, da. Ja volim svoje goste da pitam na samom kraju emisije da li su zaljubljeni, da li si zaljubljen? Pa, bilo bi vulgarno da kažem da sam zaljubljen. Samo daj ne. Samo daj ne. Ne mogu da kažem. Ako bi me neko pitao da li volim, volim da volim. Hvala ti što si bio gost 30 minuta. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Bio je ovo reditelj Petar Stanojlović. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka, dakle Dejan Jelača Show. Naravno, za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a. Dakle, ostanite uz ART. Laku noć.